dosta godina iza komunalca. Komunalac se u tim godinama razvijao onoliko koliko je mogao, koliko su mu dozvoljavale okolnosti, okruženje, tehnološke neke inovacije. Bilo je uvek teško, nikad nije bilo lako raditi u komunalcu. Ono što je nama sada važno, a još važnije valjda građanima, da smo dostigli jedan visoki nivo i u opremljenosti, a mislim i u pružanju usluga. Dakle, stvarno sam ubeđen i verujem da je nivo naših usluga stvarno na vrhuncu. Uspjeli smo u svim tim proteklim godinama da zađemo i, da ne kažem, do zadnjeg sela, ali smo obuhvatili, što je za svaku pohvalu, negde oko 90 ili možda i 95% naše teritorije, opštine. Uspjeli da naš vozni park dovedemo do nivoa koji nam upravo takav rad i obezbeđuje. Dakle, bez tehnike, bez mehanizacije, mi nismo ni mogli, niti bili spremni da neke stvari radimo. Sada je na sreću to na optimalnom, da ne kažem maksimalnom, ali na jednom optimalnom nivou koji nam, što nam u stvari omogućava da naše poslove radimo bez zastoja i da radimo kvalitetno. Ono što je važno za proteklu godinu, ili možda najvažnije, to je da smo opet poslovali pozitivno. Ja to stalno ističem, time se nekako i dičimo i daj Bože da svi imaju pravo na takvu priču i na takvu diku. Ova godina, odnosno 2014. jel o njoj pričamo, je bila najuspešnija u svim poslovanjima dosadašnjeg komunalca. Imamo iskazano ostvarenu dobit od 16,2 ili nešto više miliona. Pored konstatacije da smo sve što nam je programski bilo zadato ostvarili, dakle taj fizički obim i sve ono što je trebalo da pružimo kao uslugu, dakle to je sve urađeno, možda i nešto više preko toga, uz investicije od preko 30 miliona, ja jedino mogu bez lažne skromnosti da konstatujem da je za nama jedna vrlo, vrlo, vrlo uspešna godina. I to treba da raduje ne samo nas iz komunalca, nego i naše građane, jer time mi ostvarujemo ono što nam je kroz zakon i zadato, a što je i prva naša obaveza, da građani imaju sigurnost u pružanju naših usluga i da imaju maksimalni mogući nivo tih usluga. Ja verujem da je to tako i zbog toga i ističem da smo vrlo, vrlo, vrlo zadovoljni. Ono što je naša obaveza za dalji period, to je svakako da ovakvo poslovanje nastavimo. Ne sme se spavati na lovorikama, jer se to sportski tako kaže. Mora se raditi dalje, dakle mi i za 2015. godinu planiramo takođe velike investicije, opet će to biti nekih 30 miliona, opet je tu zanavljanje voznog parka. Za razliku od prethodnih godina, mislim da smo za tu godinu planirali podosta sredstava za ukrašavanje grada, za našu radnu jedinicu Zelenilo, bit će dosta parkova, bit će dosta, oni kažu, dendromaterijala, bit će dosta sveća, bit će dosta stabala, onoga mobilijara, kako ga zovu, dakle klupa, žardinjera, kanti za smeće. Probat ćemo da i u 2015. uradimo nešto što je više od onoga što smo radili do sada, dakle da opet tu lestvicu nekako podignemo i uz obavezu normalno, tradicionalno, da iskažemo dobit u poslovanju. Ja mislim da se to pitanje kada se radi o komunalcu više uopšte i ne postavlja, dakle da i na kraju ove godine iskažemo dobit, da li će ona biti ovolika ili nešto veće ili manje, vidjet ćemo, ali je svakako to naša obaveza. Imamo ambiciozan program, verujem da ćemo ovaj kontinuitet o kome smo govorili nastaviti, da ćemo biti sve bolji i bolji.